Okay, ima jedna zanimljiva priča kad smo nas dvojica bili mali, a sad ovo je stvarno se desilo. Ovaj bre, sankali smo se napolju, znaš, i sad meni se pripiša, ozbiljno. I ovaj, nisam mogao da, za glavi mi rajstveštus bio i ovaj, nisam stigao da se otkopčam i uneredim se, znaš. I sad u tom haosu ja tradim kući kod moje majke, ovaj, Ljilje, da me prebije, znaš. Zbog toga što se uneredio. Ideš sredstvo da te prebije. I ozbiljno ti kažem, ja u tom trenutku vidim Belo koji se samo protresao i, da, i provalim da se i on isto uneredio, ali bez zazadnja, samo da bi zajedno išli kuću upišeni. To je dokaz drugarstva i našeg prijateljstva kod malih mnogih. Milan i Kalin. To je tajna, možda i uspjeh i otkrit kada to dati. Tajna uspeha nešto.